sam imala utisak godinama unazad da mnogi i ne znaju istorijat kola, ne znaju ko je osnovao, ne znaju koliko kolo radi i ovde u Pirotu i uopšte. Tako je. Pa sam imala običaj, pošto sam ja godinama organizator ove akcije nagrađivanja učenika generacija koja se sada približava da. U mesecu, imala običaj da kao profesor, jedna učenica pročita jedan tekst o kolu, da upozna te učenike, njihove roditelje koji dođu, i profesore i druge goste koje imamo, da saznaju nešto o kolu. I pokazalo se da je to nešto što je dalo neke rezultate. Recimo, mi smo jednog čoveka imali koji je sam došao i rekao ja hoću, ja sam čuo na kolu, a bila mi njegova ćerka tamo i šta ja znam, da hoću da doniram za tu akciju. Tako da nema ih mnogo, nema ih previše da bi mi imali neke velike pare, ali eto, sa tim parama koje nam takvi ljudi daju, to i mediji treba.